Ne znam da li je prekinuta tradicija, tek organi uprave su savladali ekipu Tigar Tires sa 17:11. Evo da čujemo kapitena, sve čestitke. Rekao bih da ste ipak bili, bez obzira i na kilažu i na sve ostalo, nisu mlađi ekipa od vas, ali ste ipak nekako se više borili i želeli pobedu. Jeste, mi smo ovu utakmicu dobili na iskustvu. Posle 4 godine vraćamo se na prvo mesto radničkih sportskih igara u rukometu. Evo, ove godine smo bili u kompletnom sastavu, složili su se naše kockice, tako svi igrači bili na okupu, odigrali smo, neki igrači su i trenirali. Tako da, čestitam mojim saigračima na osvojenom prvom mestu i protivniku na drugom mestu. Dobro, Tigar Tires je uvek imao jaku ekipu, međutim, ovde kod vas, osim toga što ima nekoliko vas koji ste igrali rukomet, vi, Ljubinković i tako dalje, ono što je preovladavalo i što je ostavilo utisak, to je da ste se mnogo više borili, pre svega u odbrani. Pa jesmo, imali smo neki cilj, još od juče, od polufinala sa policijskom upravom, na Sedmerci smo dobili utakmicu, bilo je vrlo borbeno i neizvesno. U dogovoru sa saigračima ispoštovali smo neke kriterijume i evo, osvojili smo prvo mesto. Čestite, možete li još nekim disciplinama se prijavili? Sve je manje ekipa i takmičara u radničkim sportskim igrama, nažalost. Pa, za razliku od ranijih godina, kada je bilo i 20-ak ekipa, ove godine u rukometu je 7 ekipa bilo. Tako da su, tu su 4 ekipe koje se stiču po kvalitetu. Ranije u 20 ekipa bilo je 10-ak dobrih ekipa i takmičenje je bilo neizvesnije. Ali šta da radimo, sada su, kao što znate, firme radi, evo. Bilo je uživanje igrati na novom stadionu, vi ste igrali rukomet ranije u drugim uslovima, ovo je predivno sada, je li tako? A bilo, ja sam 97. godine ovde prekinuo karijeru, tako drago mi je sa rukometnom ekipom, dolazio sam ovde na treninge i vrlo sam zadovoljan izgledom i kvalitetom ovog terena. Predivno izgleda. Odlično. Čestitam. Hvala.